Svako ko želi da ti radi o tvom identitetu, da ti ugrozi identitet, želi te ukopati. Ne do Bog, vjerujte, samo ono što sam vam rekao. Tako mi gospodara, razmislite o toj misli. Nije im cilj da promijeniš ti vjeru, znaju? Pa pazite, od 92. do 95. probali su nas biološki uništiti. Zbog dini imana. Ne, samo hoće da mi što manje budemo muslimani. Njima je svaka seđda roba jednog Božijeg ovdje u Bosni. Gora nego 1000 šamara. Svako odano biće Allahu im je gori nego to. Svaki hidžab im je gori nego to. Pa vidite šta se dešava, ljudi. I mi moramo imati širine jedni za drugi. Kako klanjama, ne interesuje me. Moj princip je ljubav prema umetu Muhameda. Ko nema ljubav, bježi od mene. Bježi da pričam s tobom. Malo mi dušmana. Svi me šamaraju, još ćeš biti ti šamarat. Ne dajte. Poderaše nas. Ne dajte. أنت الحبيب المصطفى أنت الأمين يا خير خلق الله خير المرسلين يا من إله